E da, ovako su nekako izgledale te ljubavne drame koje su Jovan i Stefan imali zbog trećeg lica, zbog Anđela. A kako izgleda sve ono što ćete vi reći na ovu i na druge teme i naravno što ćete imati da ih pitate, saznat ćemo upravo sad. Naš broj telefona je 0677 300 300. Dobroveče, ko nam se to javlja i odakle? Dobroveče, Darko. Dobroveče. Aleksandar Križov ovdje iz Beograda. Dobroveče, Aleksandre. Dobrodošli u zadrugu. Hvala, bolje vas našao. Izvolite. Evo pitanje za Jovanu. Jovana, reci mi, je li po tebi fair što se nisi javila bivšem dečku kad si izašla? Zašto se nisam javila? Ne, da li je fair to što se nisi javila? Pa za mene i po meni jeste. Eto, tako jeste. Da... Pa jeste, zato što tu postoje neke stvari koje ja ostavljam lično za sebe. Kao što je, na primjer, to što si sa Stefanom verovatno zbog para. Pa nije kao... I što će to potrajati možda još nekih mjesec dana i gotovo. Aha, pa dobro, vi uključite tajmer onda na 30 dana da krene da odbrojava na... A možda će, da, možda će tajmer da dođe da 15 dana? Pa dobro, ako ga vi naštelujete da vam zazvoni, ono kao kada stavite za rernu, kada je gotov ručak, onda mi javite opet ali kada budemo... Ali ti ne znaš ni da kuvaš. To je, reci mi, Stefane, šta će ti ova osoba... Pa neću... Reci mi, Stefane, šta... Pa boli me, šta će ti ona? Pa boli me, zanima me, baš me zanima. Dobar, zašto si bezobrazan? Ne moramo baš da... Moram, kako ne moram, pa nije on pozvao da bi... On je želeo ovde, razumeš, da izazove u meni. Dobro, ali i on zvao pitao... da bi kao... Ja nisam želeo ništa da izazovem u tebi, nego te pitam. Evo ja te pitam prosto kao gledala. Šta će ti osoba kao što je Jovana? Zato što meni takva osoba treba. Takva osoba kao osoba? Jovana meni treba. Volim se ovdje... Takva osoba kao što je Jovana. Jest. Ja sam to tražio ceo život i našao sam, eto, verovatno u zadruzi. Hu, hu. E, ali nevjerovatni s toboje. Ja mislim da s toboje fake zapravo. I da ovo je ok, ok. Važi. Izvinite, Aleksandra, izvinite, pre nego što nastavite, samo ću upozoriti vas, ali naravno i goste generalno to pravilo uspostavljamo ovdje u studiju, da bude fair i korektna komunikacija, bez psovki, samo svoj stav možete i tekako da izrazite, također oni da vam i tekako odgovore na sve ono što imate da ih pitate, ali samo bez ružnih reči i bez psovki. Ukoliko je to ok. Izvolite, kakva je to osoba Jovana, pošto ste pitali u nekoliko navrata Stefana, šta će ti takva osoba? Evo, Darko, kad je bilo, kad su bili zatvoren, ne Paula, Fran, Karić, Rijada, kad su bili zatvoreni, jer su žene sekle kosu da ih izbave. A šta je radila Jovana? Šta si ti radila, Jovana? Pa ako ste gledali, onda znate zašto bih ja vam ponavljala. Ako sam gledao, pa naravno sam gledao. Pa onda znate zašto me pitate, hoćete da slušate moj glas i da me gledate. Pa nema potrebe. Pa onda nemojte da vidite. Zato što vidite... Onda vratite kažem... klip šta sam radila. Imate dakle, na YouTube klip. U slepim naslovima. Kako? Ali vi ste nevjerovatno koliko ste fake, oboje. Pa ja, Stefane, sam tebe i te kako gotivi u prošlim zadrugama, ali ovo je dno dna od tebe sad. Šta se to promenilo u Stefanovom ponašanju, pa je eto on, zaključujem, izgubio negde pa poverenje kod vas i simpatije? Njega ona uvrtela oko sebe... Zamađela. I on misli da je ona Bog, a u stvari će vrlo brzo shvatiti da je nova. Ali to mislite i vi čim ste se javili ovako pričati? Ne ja, to samo misli mi je žao što sam ljudi, ja jedna na svetu, pa me on ima, ne vi da mu neku. Samo što većina ljudi ne uspe da se uključi u program i da to kaže. Pa dobro, raju porni uspevaju, to su ali čoveče Boži, evo, mi smo napolju, mi nismo više unutra za crnim stolom da sad ti meni možeš da pričaš bajke. Mi smo napolju. Svako ko može da nas, da, kao što ti možeš ovdje sada da pozoveš, da kontaktiraš, tako mi postoji Instagram profili gdje ljudi nama pišu. Da ja nisam video do sada toliko, ok, postoji naravno takvih ljudi kao što ti misle, ali mnogo više postoji ljudi koji, eto, veruju u našu ljubav i ne pričaju tako kao što ti pričaš, kapiraš? E sad, ne znam šta hoće postigneš sad ovim pozivom. Stefane, nema šta ja da postignem, druže. Ti si bio u zadruzi, znaš šta je zadruga. Ljudi se nađu u zadruzi, izađu, ne budu ni mjesec, dva dana i kraj. I ti to vrlo dobro znaš. I sad je ovo vaša prognoza, da mi imamo ili 15 do 30 dana. Pa ne, ja znam i ljude koji žive i dan danas imaju, hvala Bogu, evo, već mjesec dana dete živo i zdravo. I Maja nam je trudna, Alen. Maja, Alen, ne razumijem. Stvari koje su lepe, tako da uživajte i malo lepim stvarima. Znači da ima ipak i demanta o tome što ti pričaš. Ali si ti, Stefan, iz vrlo imućne porodice.
Ti znaš da sam ja iz Imoćeg. To vrlo ona zna dobro. Pa, ali vidim ti znaš. Po medijima znam. Po medijima mogu da pričam, sam ubio čoveka, čoveče, pa nisam. Dobro, okej, okay, ali nisi, na primjer, sine, ali evo ti ona. Ona je s tobom samo iz jednog razloga, to je novac. Korist. Pa svaka vam čast. Ili eventualno da bi ušlo u sljedeću... I ja to mogu da je omogućim, je tako, to što njoj treba. Kako? I ja mogu da je omogućim to što njoj treba, je to? Pa verovatno mogu. Eto, hvala Bogu, pa mogu, pa ću omogućiti sve u životu što treba da ima i što želi. Ja ću omogućiti sve što želi u životu. Kad joj ovdje Amidžić postavi pitanje u Amidžić show, ono... Ja ću omogućiti sve što poželi u životu da ima. Ja ću omogućiti sve što poželi u životu da ima. Jesi ti svestan toga? Čekaj, i da imam i da nemam, ja ću se boriti i... Da potraje, brate, moj mjesec dana i gotovo. Okay, ovaj čovjek hoće i kuvaricu i seksu šinu i smešanju. A ona govori samo o sebi kad se ona bivšem dečku nije javila, a preverila ga je u zadu. Okej. Okay. A što ti se nisu javili Jovana prijatelji? Šta misliš? Što ti se nisu javili prijatelji kad si izašli iz zadu? Prijatelji su mi se javili, ne znam da li vam je bio pojačan monitor. Ovo malo pre što, monitor. Ovi malo pre što si pominjala. To su ljudi muškarci su s kojima se ja ne bih družila, imam novog momka. To su muškarci sa kojima se ja ne bih družila, imam novog momka, sad imam nove prijatelje koji su Stefanovi prijatelji, tako da to normalno... Pa ste, evo, o tome pričam, korist. O tome naravno. Pričam. Pa vi pričate o svemu što ja pričam, to je poenta, zato ste pozvali. U stvari, vi se divite meni, ali ne možete da izazovete drugačiju reakciju od mene, pa se sad malo i nervirate i vičete. Znači, vi se divite meni zapravo i sve što ja kažem, vi se slažete, ali vam nije jasno kako ja to umem da ovako smireno vama odgovorim, a vi vičete. Mene, evo, mene je sramota umjesto tebe. Nemojte se stiditi, evo ostavite u režiji broj telefona, pa ćemo se, i podatke naravno, ako želite uživo da se upoznamo, vidimo se gde god budete hteli. Ako vas je sramota, ako vas nije sramota da vi nas sada zovete i pljujete ovako, a da vas ne vidimo, nas je još manje sramota da ispuštamo ovu kuću. Ja Stefana gotivim od početka zadruge, ali ovo što je sada pokazao, ja mislim da se većina ljudi slaže sa mnom. Samo što većina ljudi ne može da dobije vezu. A šta je pokazano? Da, ne može, što ne može? Evo broj telefona, svako može da okrene i da dobije vezu. Aha. Pa može da dobije. Kako ne može većina? Kako si ti dobio, druže? Pa vrlo teško. Teško si dobio? Šta si radio? Si se maltretira? Te neko maltretira? Ne maltretira me niko. Pa kako teško si dobio vezu? Ti si broj telefona i čekao si da možda je bilo par puta zauzet, ali si dobio. Ti si, Stefane, vrlo inteligentan čovek. Da vrlo shvatiš, ako je ona ušla u zadrugu, prevarila dečka sa tobom, i prijatelji i taj dečko, niko je više ne zanima, dobro, ne zanima je dečko s tobom, svaka čast, može tom istom dečku da se javi. Odjednom je otpisala prijatelji njega, sve je otpisala, ona je sad sa tobom i tvojim prijateljima. Da li vi mislite da je negde bilo, da bi bilo ispravno da je Jovana okrenula luku po izlasku iz zadruge da je rekla, ej, slušaj, izvini, desilo se to kako se desilo, nisam imala priliku da porazgovaram sa tom, ali evo sada ti kažem. Žao mi je, hvala ti na svemu i prijatelju. A naravno da jeste, ali bolja je varijanta, Darko, da ide sa Stefanom i njegovim prijateljima u kafić, razumeš? I da se tamo druži. Pa normalno, nego će ti ide s bivšim momkom u kafić. Ne razumem, pa ne razumem šta je pojenta. Tebe, druže. Druže, da li ti normalno? Ej, ne znam, ali... Ti malo pre reče da sam ja inteligentan, pa ti sad misliš da sam ja glupio. Ali ako je toliki problem da ode bez tebe, idi ti sa njom. Ma šta ću da idem? Da bar kaže neku reč tom bivšem tečku. Joj Bože, Srbijo. Samo da ti kažem nešto, Aleksandre. Pa nisi džabe bila misica. Šta sam bila? Misica, tako se zove. No, hvala, pa evo vidiš lepotu. Slušaj mi da ti ja kažem jednu stvar sad. Ti ako funkcionišeš tako sa devojkama, ženama ili koliko godina da imaš, pošto ne znam sa kim razgovaram, ti tako onda svoju sadašnju vodi pod mišku, pa kod bivše, pa onda te dve bivše kod one tamo buduće. Hvala na mišljenju, svako mi pravo svoje mišljenje, nećemo te poslušati i od mene veliki pozdrav za tebe. Aleksandra, imate li još neko pitanje možda ili konstataciju kada su u pitanju Jovana i Stefan? Pa evo pitanje za Stefana, šta misli koliko će to da potraje, ali iskreno. Korektno pitanje, hvala Bogu. Do kraja života. A šta ako se desi da raskinete pre? Evo, zovem te, nalazim te, gdje god da si tebra, vodim te, gdje god hoćeš. Uplaćujem ti letovanje, zimovanje, uplaćujem ti školovanje za dete, ako imaš, nadam se da imaš decu i porodicu, plaćam ti, eto.
pošto ti kažeš da sam ja iz imućne porodice, eto, ja to mogu tebi da priuštim, eto. E, može da se kladimo ti i ja, a šta ćeš ti meni da kažeš? Možemo da se kladi, evo sad uživo, pre Darko. Eto. Eto, Darko, seci. Da ste tu, ja bih sad onako presekao, ali to ćemo ovako virtualno da uradimo. Da. Može ovako. Evo sada, evo vidi sada, Stefane, da se desi Zadruga 5. Ulazi Jovana, ti ne ulaziš prvih 6 mjeseci, Jovana se muva s drugim, ti ne postojiš. Ma druže, ti ne postojiš. Kapiraš da ti ne postojiš. Kapiram. Jer ti kapiraš da ti ne postojiš ja i da Zadruga 5 za nas ne postoji. Jer ti to kapiraš. Ma ja kapiram. Ne, nemam šta ja da zamišljam, ni ti tebe da zamišljam. To je kao da si mi rekao, aj mene zamisli. Ja tebe ne zamišljam jer ti ne postojiš. Tako ne postoji ni Zadruga 5 za nas, ni ti želim da zamišljam. Ne postoji. Eto. Ti sad jasnije? Ne znam šta ti kažem, ali mnogo si me razočarala. Eto, okej, baš mi je žao, krivo mi je mnogo, čućemo se. Jer ovo je dno dna. I to uopšte ti nije trebalo. Bolje da si ostao čak i sa Ivom nego sa njom. Eto, pa dobro. Sad je jasno i čini. E, ali što je najjača stvar, što ja uopšte nisam i vidim. Kako se zove moj hejterski profil na Instagramu i na YouTube? Mislim da ste na YouTube jači. Kako se zovete? Kako se zovem? Upravo to. Baš ti komentari što sada govorite, govore čiji su. Ko su vaši favoriti i za čim patite? Neverovatno je što ja nemam ni jedan od tih profila i što se uopšte ne bavim. Ali dobro, ipak ste uporni pa ste dobili 0-6-7-7-3-0-3-0. Ukoliko sam dobro shvatio, ona implicira da ste vi vođa tih njenih nekih hejtera. Da, ja imam 100 profila napravljenih i evo sad ću da napravim još 100 profila. Dakle, žao, možda nije ostao sa Ivom, evo ja mu kažem da... Pa ali imaš jedan profil? Imam jedan moj profil na Instagram. Kako si upisan? Aj, molim te da te vidim. I to je jedini moj profil koji imam. Eto, nema veze. Kako? Kriza, šalim se. Križo. Jel smo dobro čuli? Tako je. Dobro, svakako imate pravo na svoje mišljenje. Žao nam je. Pa ti ovdje samo hranu izbacuješ, ljubite, brate. Ja tebe ne vidim. E pa zato njega boli što ja ne znam da kuvam. Ali evo, ja vama od srca želim da nađete neku ženu koja će da vam kuva, da vas nagoji, da imate 100 kila i da uživate srećnija bebe. Smršao sam 20, a mogu bi da sugoj. E, drago mi, eto, Stefan će uz mene isto da drži svoju kilažu, da bude fit. Ne brinite se, ništa glada neće biti, a Jovana će da nauči da kuva, a već nešto i dosta zna, tako da ne brinete i da se ne ljutite ako niste imali neke scene. Mjesec dana, 15 dana i to je to. Ma neće da kuva, druže, pored mene da kuva, jesi ti normalno? Pa dobro, šta je loše kuvati? Šta je loše da kuva, žena? Ma ne, nego, znaš da ću i sve omogućiti. Zna, onda mi idemo po restoranima. Odakle god da se jede, ja ću i to omogućiti. Ti znaš zbog čega ona sama? Zbog čega bi kuvala, pored mene, ne razumijem. Ej, oj, majko moja. Pa možda hoće da nauči nešto. Ma pusti ti to možda, Debra, ti sve možda nešto. Daj, ajde nešto konkretno reci. Možda. Evo, konkretno ja da vas pitam, pa da negdje zaključimo i ovo vaše javljanje i da pružimo priliku drugim gledaocima koji nas pozivaju. Rekli ste, istakli u više navrata, da ste ubeđeni da je Jovana sa Stefanom zbog te neke materijalne sigurnosti iz interesa zapravo. Naravno. Na osnovu kojih postupaka njenih i dela u Zadruzi ste došli do takvog zaključka? Pokazala je to u većini slučajeva. Aj sad ovako, ako ona mogla, evo sad, ajde da stavimo sve na stranu, ako je ona bila sa dečkom, ušla u Zadrugu, smuvala se sa Stefanom, prevarila tog dečka, okej. Nisam ga prevarila, samo sekundu vam kažem, 3. februara je bio dan mog raskida, a onda malo opet, pošto ste verno gledali i pratili, što mi je jako drago, onda vratite klip kada sam još u vezu. Tako da prevara je bez raskida, a kada neko raskine, uđe u drugi odnos, to je završeno. I odjedno gubiš sve prijatelje koje si imala. Ne, nisam je izgubila, ja sam rekla, kome dočekao je moj prijatelj. To je prosto bio test za sve moje prijatelje koji su se tako predstavljali. I ja se ne kajem i nije mi žao ni jednog koji više nije u mom životu, jer je upravo to tako i trebalo da bude. Imam ja prijatelje, to su prijatelji, a ovo što je mjesto... Ali meni je veoma drago da si ti napravio ovaj profil pre 2 dana. Lepo si se spremio za ovu emisiju. Ovaj profil traje mnogo dugo. Ne, super si se spremio za ovu emisiju. Evo vidi, ja da ti kažem, ovaj profil traje mnogo dugo. I dosta si ti obišao za ova 2 dana. Evo, ja ti kažem, ovaj profil traje mnogo dugo i te slike koje su objavljivane su odavno, ali su objavljivane tek sada. Dobro. Ja, druže, morat ćeš još mnogo ti da prođeš da bi mogo, eto, sa nama da se igraš ovdje. Da. Mnogo ćeš još morati da prođeš i ovih šnicli da pojedeš da bi mogo s nama da se igraš. Jest. Možda ti da mi platiš neku šnicu. Eto, platit ću ti šta god hoćeš da, eto, povratiš tih 20-30 kila koliko si izgubio.
dogovoreno. Eto, čućemo se. Pozdrav. Aleksandre, da li je to to? Imate li možda još neko pitanje? To je to. Pa ne bih više zadržao. Možda će još neko da se javi da ih prokomentariše, tako da prosto mislim da je dosta bilo. Zasigurno da hoće. Hvala vam mnogo, Aleksandre, što ste se javili, što smo eto, bili u prilici da čujemo i vaš stav i razmišljanje. Ali, ajmo sada malo i na Twitter da vidimo šta se piše pod hashtagom Narod pita.